U ovom trenutku kada kreće vaša i naša tema jutra, danas se bavimo jednom temom koja negde dotiče sve nas, tiče se odluka, svi smo u poziciji da nekada odlučujemo, neko samo za sebe, neko boga mi čak i za druge, ali odmah da predstavimo goste pa da vidimo kako će se razviti čitava ova naša priča. Dakle, da krenemo od meni fizički najbliže, Aleksandra Tomić, narodna poslanica, hvala što ste ovde. Hvala. Zatim tu je Petar Vagić, savjetnik za lični razvoj. Hvala i vama, Petre. Hvala na pozivu. I Eleonora Vlahović, psiholog. Dobro jutro i vama i dobrodošli kod nas. Pa hajde da krenemo od vas, Aleksandra. Vi ste mi ovde, kada sam već napomenula da postoje ljudi koji odlučuju i u tuđe ime, dakle, vi ste pravi primer, ljudi koji se nalaze zajedno sa vama u Skupštini, donose odluke i za sve nas. Koliko je to opterećenje i koliko je to jedna dimenzija koja daje još, kako bih rekla, još veću odgovornost nego što je to situacija u kojoj odlučujete samo za sebe? Prvo da vam se zahvalim što ste me pozvali. Poslanica sam Srpske napredne stranke i članica predsjedništva. Ovo namerno govorim zbog toga što znamo da je Srpska napredna stranka jedna od najodgovornijih stranaka i praktično za politiku države i ima najveći broj poslanika u Skupštini Srbije. Ja sam jedna od 250 poslanica koja učestvuje u donošenju odluka najvišeg zakonodavnog tela u državi, to je Skupština Srbije, odnosno parlament. I svi poslanici, bez obzira da li su pripadnici pozicije i opozicije, donose određene odluke. Odluke i da ne učestvuju u radu i da imaju kritički stav su to kao da neke odluke. Prema tome, mi kao poslanici vladajuće koalicije smo najodgovorniji baš zato što podržavamo vladu Republike Srbije koja sprovodi zakone koje mi donosimo. I naša odgovornost, naravno, je tu najveća i fokus uopšte za donošenje odluka u parlamentu Srbije na nama. Samim tim su odluke teže i samim tim mehanizmi donošenja odluka mislim da su kompleksniji. Građani Srbije vole da gledaju prenose i misle da je to tako jednostavno i da to tako sad smo kao na pijaci pa se svađamo oko nečega. Međutim, ono što je važno to je da mi pre nego što zakon uđe u Skupštinu, pre svega imamo raspravu u odborima sa nadležnim ministarstvima i raspravljamo o tim zakonima i sa ciljnim grupama koje su životno zainteresovane za te zakone. Tako je, tako je. Jako važno, jer ako se donose odluke, trebalo bi da prvo znate o čemu odlučujete, da imate predznanje o oblasti o kojoj raspravljate i da kada donesete neku odluku, čvrsto stojite iza nje. Hajde, Petre, da uključimo vas, da vidimo šta vi kažete. Koliko uopšte u odlučivanju svih nas utiče naša lična percepcija? Kada to kažem, mislim da svi mi imamo neka sagledavanja. Znate, nas je sada četvoro u ovom studiju, ali svako od nas ima svoje viđenje kako upravo ovaj trenutak izgleda. Koliko to utiče na donošenje odluka? To kritično utiče percepcija i neko, ja bih rekao, poznavanje sebe. Ima ona izreka koja kaže, kada čovek pravi planove, Bog se smeje. O čemu se tu radi? Zato što ljudi, čak i oni koji su dobri u pravljenju planova i donošenju odluka, mogu da uzmu u obzir samo faktore koji su svesni. Ali veliki deo je nesvesnog, odnosno velika količina, ajde da kažem, motivacije dolazi iz nekih nesvesnih sila koje ljudi ne mogu da uzmu u obzir i onda se dešava ono kao napravio sam plan, donio sam neke odluke, ali posle nisam to izvršio i nisam postigao to što sam želeo. Ono što je željeno, da. Očigledno je, Eleonora, da smo zaključili evo na samom početku da je odlučivanje jedan složen proces i uopšte nije tako lak kao što se možda u nekim situacijama čini. Pa me interesuje kako vi sagledavate, koje su to veštine potrebne da bismo mi donosili kvalitetne i dobre odluke? Pa evo, za početak da kažem da je donošenje odluka moja omiljena tema iz jednog prostog razloga što na osnovu profesionalnog iskustva koje je veće od 3 decenije mogu odgovorno da kažem da osobe koje imaju bolju tehniku ili veštinu donošenja odluka zapravo imaju
manje životnih problema ili, odnosno, bolje reći, a kad ih imaju, a svako ih ima, bolje iz njih izlaze uspešnost. Znači, ja mogu da kažem da dobra odluka sa stanovišta donošenja odluke je jedna priča, jer vi ne možete unapred znati šta će dalje sa odlukom biti. Ali je percepcija, koja, potpuno se slažem sa Petrom, je jako bitna. Vi nikada ne posjedujete sve podatke koje su relevantne, niti se odluke donose u idealnim okolnostima. Kad imate crno-belo, lako je. Međutim, vi najčešće odlučujete između različitih nijansi sivog. I za mene kao psihologa je jako važan taj proces donošenja odluke, taj kontakt sa samim sobom, a posle toga je sasvim moguće da će posljedice biti manje poželjne ili loše, ali vi ćete lakše izaći na kraj i sa tim lošim posljedicama, ako je odluka vaša i ako ste u trenutku donošenja odluke znali zašto to radite, jasno, nego kada to radite pod uticajem nekog drugih, da, ili nesvjesni svojih potreba, svojih prioriteta i tako dalje. Ono što je suštinski važno reći, to je da odluke donosimo u toku celog dana, u toku cele godine, znači možda samo dok spavamo ne donosimo odluku, mada i tamo se dešavaju neki nesvjesni procesi, znači to nam je potrebno svakodnevno, a ono što je važno reći, naravno nisu sve odluke jednako važne, neke su sitne, neke su krupne, neke imaju veće posljedice, neke manje i tako dalje, ali ovladavanje tehnikom donošenja odluka je moguće, znači može čovjek da unapredi tu svoju veštinu i ja u svom radu ponekad radim sa ljudima, zato što kada radimo na nekom problemu, pa je potrebno da se donese neka odluka, zapravo radimo na tehnici koja je posle upotrebljiva i u drugim nekim životnim situacijama. Sjajno. Aleksandra, sad razmišljam, ne znam koliko ćete se složiti sa mnom, ali čini mi se da što je veća važnost jedne odluke, to je odlučivanje teže. Tako je, kompleksniji je proces. Ovo što je gospođa Eleonora rekla, znači čitava jedna nauka se bavi odlučivanjem u okviru sistema upravljanja, menadžmenta, i sad vi to možete da primenite i na politiku. Mehanizmi za donošenje odluka je dobro kad imate, znate, u svetu savremenom, kada su u pitanju vrhunski menadžeri, vi imate da oni posjeduju mnoge statističke metode istraživanja na osnovu kojih donose odluke. Kod nas to, kada pričamo o politici, to je aktuelno samo kad su izbori. Ali kad je donošenje zakona u pitanju, onda uvek idete ka tome da određene ciljne grupe imaju probleme, a da smo mi u stvari i birani od strane građana Srbije, da rešavamo te probleme. Oni kroz svoje probleme koje imaju, znači ministarstva kreiraju određene zakonske predloge, ti predlozi dolaze u Skupštinu, ali pre toga i oni razgovaraju sa nama, te ciljne grupe. Mi imamo 19 odbora u Skupštini Srbije, svaka ima određenu temu. Ja sam recimo predsednik odbora za budžet, financije i kontrolu trošenja javnih sredstava. Znači nije samo budžet, pa kraj godine, pa donosimo odluku za sledeću godinu, nego mi tu imamo kontrolu trošenja javnih sredstava. Eto, to je vrlo zahtevna uloga. Jer kada vi kontrolišete nekoga, kako on koristi neka finansijska sredstva koja su mu dodeljena, dakle, vi sad morate tu da procenite koliko on zaista imao realne motive da na nešto potroši taj novac, je li tako? Mi to radimo uz pomoć, znači, određenih institucija koje su u nadležnosti rada Skupštine Srbije. Za nas je to Državna revizorska institucija i oni podnose izveštaj s nama. Imamo zajednički odbor, pododbor za budžet, odnosno za kontrolu izveštaja, gde jednostavno smo u sistemu izveštavanja od strane Državne revizorske institucije i gledamo na koji način oni to rade i postavljamo pitanja. I tu je sad sloboda svakog poslanika koliko će da uzme rad. Znači, i koliko će da uzme odgovornost za svoj rad. Koja pitanja će da postavlja, kako će, da li će da pomera te granice, da li se nešto dešava. Tu sad mediji igraju određenu ulogu. Medije uvek interesuje, kako da vam kažem, onaj deo koji može da proda novine. Senzacija. Senzacija. A nas interesuje suština. I mi sad nekako uvek smo na tom putu traženja te istine i ispravljanja nepravilnosti. Razumem. Petre, postoji nešto što možemo nazvati nekim usađenim vrednostima. Svako od nas je osoba koja ima neke svoje vrednosti i nastala je pod uticajem i vaspitanja i okolnosti u kojima je živeo i tako dalje.
Koliko te usađene naše vrednosti zapravo dovode do toga da odlučujemo na način na koji odlučujemo? Ima li to neke veze? Apsolutno, da. Ljudi donose odluke u skladu sa svojim vrednostima, u skladu sa onim što im je važno povodom te teme. Ako je nekome visoka vrednost zdravlje, on će izabrati da, ne znam, doručkuje jabuku i pomorandžu umesto, ne znam, šnicle ili prženih jaja i odabraće da trči umesto da, šta znam, ono, pije pivo ili kako već. E sad, to je kad bi bilo pojednostavljeno, kako da kažem, što kaže gospođa Leonora, kad bi bilo crno-belo. Ja mislim da je možda, iz mog iskustva, veći problem kada ljudi nisu potpuno ni svesni svojih vrednosti, odnosno nisu svesni da li su to zaista njihove vrednosti ili su to oni onako, kako da kažem, negde pokupili i funkcionišu po nekim šablonima preuzetim od drugih ljudi, prvenstveno od roditelja ili kasnije, ako su, šta znam, od vršnjačke grupe. I onda se dešava, na primer, evo iz mog ličnog primera, u tom nekom dobu adolescencije negde sam se ponašao kao i većina muškaraca tog doba, izlaženje, malo to neko ono, ajde da kažemo, hvalisanje, isticanje da bi se pred devojkama pokazali. A u što ste se pretvorili danas? Je to dijametralno različito u odnosu na ono kakvi ste bili? Ja sam u jednom momentu shvatio da izlazim na mesta koje me ne zanimaju, da bih slušao muziku koja me ne zanima i da bih radio stvari koje me zaista ne zanimaju. Samo zato da bih ispratio to nešto što su te neke, ajde da kažem, spoljne nametnute vrednosti, jer sam mislio da je to način da imam kvalitetan društveni život i kvalitetan ljubavni život. I da biste bili prihvaćeni od strane svojih drugova i drugarica. I samo da poentiram, izvinjavam se, poenta ove priče, kako sam negde saznao šta iskreno i autentično meni prija, kako sam bio verniji sebi. Prva stvar, bio sam zadovoljniji, nisam radio ono što mi se ne radi, što me ne ispunjava, radio sam ono što me više ispunjava, ali i društveni, a i ljubavni odnosi su bili kvalitetniji za razliku od onoga što sam ja verovao tada. Razumem, sjajna priča. Dobro, Eleonora, mi svi negde zastupamo sopstvene stavove, je li tako? Mi smo neko ko ih i predstavlja svojim načinom života. Koliko i da li uopšte, eto, to me zanima, da li postoji osoba koja ne traži potvrdu za to da je donosila ili da donosi dobre odluke? Jel postoji takva osoba koju ne zanima što drugi misle? Donosim odluku i baš me briga što drugi misle. Pa čovjek je socijalno biće, ne može da živi kao ostrvo. Čak i oni koji verbalno to iskazuju zapravo su ovisni o druge na ovaj ili onaj način. Naravno, ekstremi su uvek opasni. Znači, ne valja kada vi ne donosite nikakve odluke, već u stvari odustajete, abdicirate i ponašate se u skladu sa očekivanjima. Sve što se tiče vašeg života je zapravo neko drugi odlučio i vremenom to pravi vrlo veliko nezadovoljstvo. Ali, s druge strane, biti potpuno autonoman, nezavisan, je druga krajnost gde ako osoba isključivo vodi račun o svojim potrebama, interesima i ostalim, može da povređuje ljude oko sebe. Znači, neophodno je kroz život proći na takav način da odluke budu u našem najboljem interesu, ali i u interesu ljudi oko nas, jer jako je došlo do jedne ekspanzije individualističke psihologije koja favorizuje potrebe pojedinca, što nije na duže staze dobro, zapravo kao što nije dobro nikada se favorizuju samo potrebe društva i zajednice. Znači, prosto mi svi zajedno moramo dobro da funkcionišemo, pojedinci koji se dobro osjećaju, koji dobro funkcionišu u jednom društvu, čine društvo da bude bolje. Ali mora se naći mera. Svakako, dobro ste to primetili. Verujem da smo u pravu, ako tako razmišljamo. Ja ću sada iskoristiti priliku da vas ponudim našim proizvodima Don Don, ukoliko želite, a niste stigli da doručkujete možda, a dok mi probavamo šta nam se tu dopada, svakako ćete vi pogledati još jednu turu reklama, pa se vraćamo na razgovor.